Ovdje sada ja ću da stavim 50 kašića da bude veoma, veoma slatko. Da nam skoči. Mi ne možemo. To je miris. Bat, kafe, ovoliko šećerom. Probaj? Probaj da, to je nešto samo takav šokolad. Ovo je dobro. Oh, we didn't expect this. Njam, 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 njam. Ovo je nešto... Ovo nisam znala da je kako nešto bilo spavo. Fenomenalno. Wow. Magnifico. Kako ovo pravimo Milano. Ovo je najbolji film na svijetu, zaista. Pa ovo, kad nešto provalim, ovo bi mrtva ustajala. Ok, to onda ide u moj novi režim. Ja mogu Sad poližite. Ovo se mora polizati. Ovo sam Nije, nego sam ja. Ovo sam ja. Tako da se ništa ne baci. Sad da počnemo ove liče, znači da je stvarno ono labu, da su tam prije su krili auti, da se krali u toj šikari, ali... Paula. To je patent. Moja pokojna baka Rada, to je moga tate i mama, zvala se Radujka. Ona što god je ovako nešto bilo novo i čudno i kao specijalna rekla patent. Ovo je patent, patent je bila riječ za nešto novo, dobro, čudno, to je patent. To je patent. Ja ću sad da ga osnovim ovdje da safe place. Da ga ja ne bi... Da Sandra ne bi ga pokvarila. To je specijalan recept. Koji je patent. I ovo se treba polizati sada. I to će ona veoma dobro da počisti. Zasavite si oče. Ovo ide na YouTube samo da... To je slučajno. Sebe Sandra će da uprisu. Ja ću da gledam. Ne, ona će da uprisu. Da, u šumi nema suđa. Znaš kako to je bilo? Da sam sportaši i Samo ćeš da pereš ovdje da gradiš. blizu nekih privatnika. Pa idem danas, malo da se odvodim. Sa pjevačima, dakle, to je bilo u stanju i roditelji su uvijek vršili nekakav pritisak. Dakle, do vojske je sve okej, a poslije vojske nekakav pametan posao se pronađe. Dakle, taj uspjeh Bregović koji je napravio da to može biti, dakle, i posao da je to, od toga možeš živjeti, da je to, je bilo... Patent kola. Tako, ja idem u moj skupi frižider.